boga mi, zapetljano. Mislite ovo kad su se uhvatili na kraju, jel da ovako? Da, da, da. Kokozaračko, da. Ali liči na to. Da, liči, da. Dobro. Aleksandre, ne znam da ste sad vomiti ili ne, ali ako želite dalje, nastavite dalje da se igrate i da pokušate da rešite ovaj bonus, odnosno da odgovorite za 410.000 dinara, ako se ne varam, možete da meni postavite jedno od dva pitanja i da vam ja pripomognem sa da ili ne. Da li je pitanje vezano, ne znam, za šta ili nije vezano, ja ću odgovarati sa da i ne, s tim što od tog trenutka za svako postavljeno pitanje od dva gubite po 10%. Jer mora nešto da zaradi, ne Miroslav, nego i vaš ovaj voditelj koji besomučno već priča nekih 30-ak minuta. Tako da, eto, ovo je stvari napravljeno zbog mene, da, i promenjena pravila. Šalim se ja, naravno. Da li ste vi spremni ili možda želite da odmah čujete pitanje za 410.000 dinara? Da ne izgubite svoj novac. Ne razmišljam kako da formulišem pitanje. Ja bih pokušao makar jedno. Znači, hoćete da idete dalje? Pa makar jedno pitanje. Molim vas, jedan veliki aplauz za Aleksandra. Ajde da vam pomognem, Aleksandre. Spreman sam. I raspoložen, verujte na reč. Prepoznali ste, verovatno, događaje? Da, da, da. Izvolite, postavite mi pitanje. Samo ne znam kako bi vam postavio pitanje. Pa postavite od početka, eto. Da. Ali postavite tako da mogu da vam odgovorim sa da ili ne. Znači sa da li. Krenite. Koliko imam vremena da postavim pitanje? Pa, mislim, ja baš gledam na sat, ali bilo bi lepo da ispoštujem i ostale takmičare. Dobro. Da li je pitanje vezano za olimpijske igre? Da li je... Možda nisam lepo... Pitanje, da li je pitanje vezano za olimpijske igre? Da, da, da. Sad možete, da vidimo sad koliko im je zagarantovana suma, izvinite, sad sam vam uzao ovih 10%, sad imate 184.500 dinara, više nemate 205.000. Možete još 10% da se olačite. Da doniram voditelj, je li tako? Pa, recimo. Pa, ajde, danas smo veliko odušli. Bravo, hvala Aleksandre. Ali ja mogu posle i da odustanem, je li tako? Možete, možete, naravno da možete, da. Ali, mislim... Bilo bi lepo da nastavite dalje, pošto već ovako lepo ulazite u lepu priču. Postavite mi drugo pitanje. Ili mislite, pošto sam počeo već lepo da gubim, pa onda da... Ne. Izvolite, postavite mi drugo pitanje. Znači, pitanje je vezano za olimpijske igre. Da li je pitanje vezano... Čekajte da razmislim da li da postavim pitanje ili... Da onda vam postavim ja pitanje. Da, jer ne znam šta bih pitao... Hajde, neka bude pitanje, vi meni da postavite, pa kom opanci, kom obojci. Bravo, bravo Aleksandre. Bonus pitanje, prvo, za našeg takmičara Aleksandra Radulovića glasi. Molim pitanje. Kako se zvala zvanična maskota olimpijskih igara u Sarajevu, Aleksandre? Vučko. Vučko! A zamislite da smo vas pitali ko je osvojio srebrnu medalju u veleslalomu, prvu za Jugoslaviju. Sećam se, ko? Jure Franko. Pa vi ste fenomenalni, vi ste fenomenalni. Vi imate odlično pamćenje i zato ste zaslužili da osvojite zagarantovanu sumu 369.000 dinara, bravo. Imao sam samo jednu dilemu u stvari. Da li su to stvarno olimpijske igre u Sarajevu ili ne? To nisam. A što? Mada ste vi pominjali Kozaračko kolo, vidio sam jasno. Pa pisalo je Jugoslavija, pa jasno. Vidio sam i to, jeste, jeste. I videlo se, ali znate kako. Trebali ste onda da mi postavite to prvo. Da li je pitanje vezano za olimpijske igre u Sarajevu? Ja sam mislio da ćete pitati u Sarajevu.
I onda je tu falilo u Sarajevu. To, to kažem, treba formulisati pitanje. Da, idemo dalje. Rešili ste polje broj 7, tu je bio bonus. Sada imate 369.000 dinara, nemate više pomoći. Otvarate polje 1, 2, 3, 4, 5 ili 6. Neka bude 5. Može, polje broj 5. Tu se krije pitanje koje vredi 200.000 dinara. Ajmo. Kom Hajduku su ustanici nudili vođstvo pre Karađorđa? Vreme sad. Stanoju Glavaš. To je tačan odgovor! U zadnjim sekundama dobili smo odgovor. On je odbio tu čast, tvrdeći da to nije za Hajduka. Odbili su ga Turci pred drugi svetski ustanak. Boga mi, taj fajl nikako da se otvori. Šta imate Pentium jedinicu, šta se nalazi? Slabo, slabo vuče nešto, ali dobro. Dajte, molim vas. 569.000 dinara za Aleksandra. Kako beše, 286, 386, 486, je li tako bilo? I neki stari, osmobitni. Da, osmobitni je bio, da. Neki Spektrum ili Atari. Bravo Aleksandre, bravo Aleksandre, idemo dalje. Nema više pitanja od 200.000 dinara, to je definitivno. Mislim da ima još jedno ili dva pitanja od 100.000 dinara. I još je bonus tu negde. I ovo ostalo sitno, da. Da. 10-50 hiljada dinara, da. 1, 2, 3, 4 ili 6? Pa neka bude broj 1 sada. Neka bude broj 1. Valjda neće ponovo bonus, neće. Pitanje od 100.000 dinara. Recite nam, Aleksandre, kako se preziva ruski ministar za vanredne situacije? Vreme sad. Šojgu, Sergej. To je tačan odgovor! Ime mu je Sergej, učestvovao je u pregovorima oko kupovine naftne industrije Srbije i naš... Aleksandar Radulović ima za garantovanu sumu, da vidimo svi zajedno, 669.000 dinara, bravo! I koferče je tu. Samo lagano, samo lagano, fino Aleksandre, staloženo, fino, znate kako sportski komentatori, idemo fino, staloženo, lepo i izgubimo onda sa 1-0. Zato Aleksandre, da vidimo šta kaže naša tabla, 2, 3, 4 ili 6, imate još 4 pitanja do zatvaranja poslednjeg kruga. Ajde, pitanje broj 3. Polje broj 3 krije pitanje koje vredi 100.000, leže vam ta pitanja od 100.000, leže vam. Pitanje glasi, kako se zvao prvi patrijarh obnovljene srpske patrijaršije u 16. veku? Vreme sad. Pokušajte, pokušajte. Ne mogu se setiti, vrh jezika. Tačan odgovor je Makarije, njegov bliski rođak bio je Mehmet Paša Sokolović. Šteta, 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 Aleksandar nije mogao da se seti, ali bez obzira naš takmičar Aleksandar Radulović je otišao iz našeg kviza sa osmehom na licu, bez obzira na munju, sa osvojenih 669.000 dinara, bravo! Ho, ho!